Još podcast 1. Ja sam bukvalo u zime, bilo hladno, ona magla. Ja sam bukvalo preko pidžame uzela samo zimsku jaknu i čizme. Jer još ni snimatelj došao i sve, počela sam automatski da snimam mobilnim telefonom. I mislim da je N1 prvu informaciju već oko 3 ujutru izbacio. Da smo bukvalno probudili građane Srbije, da smo objavili prvu neku sliku tako iz tog mraka dok istražni organi idu ka olupi. Jako je bio čudan taj dan kada se desio, kada se desio pad helikoptera i cela situacija da su novinari već bili pripremljeni tamo da snime i sve to. Ne znam da li se sećaš, u toku istog dana je nestalo dete na Jerkoviću. Da, sećam, i to sam radio. Ministar policije tada se uključio u poteru, jer se, eto, vraćao baš sa navaka. I onda je to, bilo. Interesantno je da je tog dana ta vest bila potpuno negirana helikopterom, a mogao je taj dan da se to sletanje helikoptera, da su sleteli kako treba, kamo sreće zbog svih ljudi koji su u tom izgubili život, da se desilo, bilo bi ono kao dva trijumfa, dva ministra praktično, pa me interesuje kako je... Tri ministra, da, bilo su, dva su dočekivali helikopter. Kako je taj dan tekao? Taj dan je jako čudan u našoj bliskoj istoriji. Jeste, sećam se tog dana, proživala sam ga celog. Ništa, ja sam radila taj dan otmicu te male Maše. Mislim, ja sam Maša, devojčica da zove. I na Jerkoviću, bila sam u redakciji, dobila sam informaciju, mislim da smo prvi čak objavili. Mislim da sam dobila informaciju ne ni od policije odmah, nego... Mislim da mi je javio neko čak od ljudi koje poznajem privatno, da žena vrišti da je oteto dete. Mm-hmm. I znam da sam pozvala policiju da pita da li je to istina, te ljude koji rade u tom reonu, i da su mi rekli da idu na lica mesta i da ne znaju o čemu se dešava. Jer bilo je u tih meseci često da, recimo, majka prijavi otmicu deteta, a da je, recimo, reč o supružnicima koji se razvode, pa otac, ne znam, nije vratio dete, pa onda na vreme, pa onda se prijavi. I ja sam mislila da je nešto tog tipa, ali sam ipak krenula tamo odmah sa ekipom. I ja sam krenula braći Jerković sa snimateljem, a Đorđe Nasković, drugi kolega, je krenuo gde smo imali informaciju autoputem da se potera dešava. Dakle, mi imamo snimljeno, i u Jerkoviću sam se ja uključivala slica mesta, ali smo tad uspeli da zabeležimo, Đorđe Nasković i Vuk Dapčević je bio snimatelj, uspeli su da zabeleže bukvalno moment kad policija tapsi ove kidnapere. Jer su oni isto jurili autoputem, gde sam ja dobijala informacije da ih jurije, ja sam ih javljala, rekla idite tuda, ne ići ćete, on na rampu mora da stane, teško da će uspjeti da probije rampu na autoputu i naplatnu, rekao stići ćete ga na naplatne rampe, i tako je bilo, kao što ga je stigla policija, i ministar je bio tad, zaista je bio na navaku, i on isto dobio informacije, i kada je čuo kuda ovaj beži, nisu uključili u poteru, nego su ovog već zaustavili, i onda je i ministar tu prišao. A to se desilo blizu navaka. I nije to nikakva teorija zavere, zaista se to desilo, mislim. Ministar je samo brzo došao, zato što su ovoga jurili i presretači, a i ministar ima takođe auto sa blinkerima, sa svim, oni može brzo da stigne. Znači, nije ga potera ministra uhvatila. To je malo, tako da kažemo, više naduvano u tabloidima. I to se dogodilo, ja sam radila do uveče, do 7, završila taj radni dan oko te otmice, potere, i otišla kući kao da odmaram, i pratila sam to da se dešava da se prevozi dete helikopterom, da Vojska Srbije će prevesti dete na molbu ministra zdravlja, da je ministar odbrane kao angažovao vojni helikopter da se dete preveze.
Da li to, ja ne znam, da li to već tad bio neki možda, neki takmičarski duh u Srpskoj naprednoj stranci, da je ovaj ministar taj dan imao, Stojanebojša Stefanović, da je taj dan imao, ne da kažemo, dobar rejting zbog tih slika sa detetom iz otmice, pa da ili je bila u pitanju puka želja da se pomogne detetu. Mislim da je u biti bila želja da se pomogne detetu. Ne znam zašto nije prevezeno negdje bliže, možda su želili da mu daju najbolju na institutu za majku i dete, ali izgleda da je postojala i neka želja da se javnost sa tim upozna i da taj dobar čin zapravo dobije i jedan onako marketinški moment. Ostalo je nejasno da li je taj marketinški moment bio presudan da se njima naredi da pomagli slete na aerodrom na koji nikada nisu do tada sletali. To je Nikola Tesla. Iako je pre toga bilo predviđeno da slete ili u Batajnicu na aerodrom koji dobro poznaju ili na Banjički Vis, što je VMA. Dobro, za Banjicu znam, zato što ja konkretno živim na Voždovcu, pa da. Ovde konstantno preleću i sleću na ali VMA. Da. Kažu da nije bilo tehničkih mogućnosti da se slete da. Na VMA, inače znam da konstantno vežbaju sletanje na VMA, nema šanse da to, i s obzirom da je na kraju krajeva i bliže, mislim, prvo dođu ovde kada dolaze vazdušnom linijom iz Srbije, tako da iz nekoliko izvora znam da nije bilo tehničkih mogućnosti da slete na VMA. Eto, ne znam zašto je onda odlučeno da se sleti na aerodrom Nikola Tesla, zato što je utvrđeno istragom da ni pilot Omer Mehić, ni kontrola leta, civilna, na aerodromu Nikola Tesla, toliko nisu bili upoznati sa radom jednih drugih. Da se oni zapravo nisu razumeli uopšte što jedni drugima govore. Jer on kad kaže, vi ste tačno iznad piste, oni drugačije mere, drugačije parametre imaju. Da, šta to u stvari znači? Da, i oni su, tu je došlo do čitavog, čitave konfuzije. Čitave konfuzije u komunikaciji. Dakle, nisu bili upoznati dovoljno dobro jedni sa radom drugih. Jer on njima kada je rekao, vi ste tačno iznad piste, sletite, oni su u tom momentu bili 800 metara iznad piste, od piste. Zato što su koristili različite parametre. I tu je prekršen čitav lanac odgovornosti. Trebalo je o svemu da bude obavešten načelnik generalštaba, Bratislav Diković, da on to odobri, a on recimo nije ni znao da će helikopter da poleti. Ministar je sve završavao sam preko tadašnjeg komandanta Batajničkog aerodroma, komandanta Bandića. Ovaj se čuo lično sa ministrom zdravlja, koji krivično ne može da odgovara, može eventualno moralno, ali njegovo je bilo da kao lekar i kao ministar zdravlja govori o tome šta je najbolje za dete, a vojska je trebalo da bude šta je najbolje za vojsku. Sve o svemu niko nije slutio da može da se desi tako nešto i neki mediji su pali na ispitu i preneli su da je helikopter sleteo, a to se nije dogodilo. I onda su mene probudili oko 1:30 ujutru, neki moji izvori, da mi kažu da izgleda da se dogodilo nešto strašno, da helikopter ne mogu da nađu, da su upaljena svetla na stadionima Zvezde i Partizana, kako bi pokušali da osvetle put ili da se sleti na stadion, ali da ne mogu da uspostave komunikaciju sa helikopterom. Ja sam počela isto, izašla sam u pidžami bukvalno, bio je 13. mart i na 14. ja sam bukvalo u zime, bilo hladno, ona magla, ja sam bukvalo preko pidžami uzela samo zimsku jaknu i čizme,
i krenula da se vozim po gradu, pravcu aerodroma, pa nazad, pa tako, po autoputevi, da vidim da li se negde nešto dešava, i onda sam čuo. Izvor mi je rekao, evo, pronašli su naselje Radio Far. To je 100 metara od piste i ja sam krenula da vozim po njivama, okolo onim zemljenim putevima između njiva. I u jednom momentu sam ugledala svetla i bilo mi je jasno da je tu olupina. I ja sam automatski počela da snimam mobilnim telefonom. Jer još ni snimatelj došao i sve, počela sam automatski da snimam mobilnim telefonom. Moja web redakcija, sjajna web redakcija N1. Tvoje web kolege, oni su se probudili. To je sad najbrže novinarstvo, oni su se probudili. Svi i počeli da, ja sam počela da im šaljem snimke, oni su počeli to da downloaduju, uploaduju, koje sve te izraze koristite. Da obrađuju. I da obrađuju i da objavljuju. Mislim da je N1 prvu informaciju već oko 3 ujutru izbacio. Da smo bukvalno probudili građane Srbije, da smo objavili prvu neku sliku tako iz tog mraka dok istražni organi idu kao lupi. To je pokazalo da neke vesti se dešavaju i pre nego što se nešto dogodi, jer je jednostavno sve živo isplanirano i da je sve dogovoreno unapred, i onda se neke vesti napišu i pre nego što se dogode, i onda im... Zato što niko ne računa na život. Lenjo novinarstvo, što bi se rekli. Pa to nije novinarstvo, to nije novinarstvo, to je pamfletsko novinarstvo, to je propaganda. Da. Dok ne vidiš svojim očima, a i kad vidiš svojim očima moraš da paziš šta si video i da to oči ne vada. To je, da li imaš kompletnu slagalicu.